Jel vam je prošlo nekad kroz glavu koliko smo bukvalno svaki dan preplavljeni nekim reklamama za neki suplement koji magično jača naše zdravlje, onda nauka koja sve više i više istražuje, stalno kao se nešto napreduje, a mi se i dalje borimo sa nekim osnovnim bolestima, čak šta više, samo još više negde, čini mi se, razvijamo još one moderne bolesti koje naši stari ranije realno nisu nekako imali. Oni su radili puno pametnije, rekla bih, od nas. Imali su bukvalno, čini mi se, ključne informacije, znalo se šta je zdravo, šta nije zdravo, nema preopterećenosti mozga nekim bezbrojnim, beznačajnim reklamama i informacijama i ono što je najvažnije, znalo se zdravi recepti, melemi, čajevi, tinkture, to se nekako prenosilo sa kolena na koleno. Mi danas ni ne znamo šta da prenesemo, čini mi se, našoj deci. I danas onda pričamo bukvalno o tome šta su tonici, kako su ih naši stari koristili, kako da ih vi sami napravite na jedan jednostavan način i kako da napravite taj jedan moćan tonik kod kuće koji jača vaše zdravlje i to bukvalno od sastojaka koje imate u svojoj kuhinji. Jer istina je da nije sve baš u suplementima, mnogo toga je i u načinu na koji mi koristimo i hranu, i biljke, i lekovite gljive, pčelinje proizvode i zato negde hajmo redom. Šta je to zapravo uopšte jedan tonik i zašto pričamo o tome? Tonik nije čaj, nije ni sok, to je tečni preparat koji se koristi u malim količinama jer je izuzetno koncentrovan, ali se koristi sa ciljem da podrži naš organizam i to energiju, varenje, imunitet, ali mora da se koristi redovno. Negde prirodni tonici najčešće sadrže neku kiselu bazu i to može biti ili sirće ili ferment ili neki alkohol, ali ako se koristi sirće, koristi se sirće bez konzervanasa u tom toniku, jer konzervans, primjera radi, imate sulfite, to su aditivi sa oznakom E220, oni unište sve enzime i probiotske bakterije koje se stvore prilikom fermentacije uopšte jednog sirćeta i to je razlog zašto ne podržavam kupovno sirće i zašto pravimo uopšte naše pure sirće, imam ga ovde, ali znam zašto to radimo, zato što tako jedino ima pozitivan efekat po naše zdravlje, a da ne služi samo kao neki začin i kiselina salatama, već da bude izvor nama bioaktivnih jedinjenja. Osim sirćeta i osim alkohola, kada pravite prirodan tonik kod kuće, možete da dodate biljne ekstrakte ili neki med sa biljnim, i to med sa velikim koncentracijama lekovitih biljaka ili biljnih začina, recimo. To su sve generalno materije koje se, ako se pravilno upotrebe, mogu da ojačaju naše zdravlje, jer naši stari nisu imali kapsule, jel tako, ali su imali fermentaciju, imali su biljke, imali su kontinuitet, imali su neku smirenost i oni nisu čekali generalno da se razbole, nego su svakodnevnim načinima nekim jačali organizam. A ne kao danas mi imamo dete koje se primjera radi razboli i onda majka dođe i kaže šta da mu uzmem za imunitet. Mislim da se ne lažemo, industrije je jako dobro da postoji takav način razmišljanja i oni na taj način imaju bukvalno jednu armiju pretplatnika, jel tako, koja ne razmišlja baš svojim mozgom nego podleže negde reklamama, ali sad nećemo o tome. Mi smo ovde negde da naučimo kako da izgradimo svoje znanje, kako da steknemo i sliku i jedan uvid šta je to što pomaže našem organizmu da on ostane jak. Jer šta se dešava u našem organizmu kada mi uzmemo prirodne tonike i zašto se to ranije toliko radilo? Zavisno od sastava, ali najčešće prirodni tonici mogu da podstaknu varenje, mogu da podrže jetru, mogu da ubrzaju metabolizam, da doprinesu boljoj apsorpciji i vitamina i minerala i da ojačaju imunitet, pogotovo ako mi dodamo imunostimulanse u taj jedan tonik. Sad, na primjer, ukoliko imate sirće kao bazu tonika, to može pomoći varenju, može smanjiti nadutost, može imati protivupalno delovanje, može ojačati našu crevnu floru jer je fermentisani proizvod, jer tako, može regulisati nivo šećera u krvi, pa oni ranije nisu imali insulinske rezistencije i slično i zato se često koristi jedna kašika samostalno tonika i uvodi se obično pre obroka i koristi se ili samostalno ili se razblaži u vodi. Primjera radi, ako imate osnovu, treba dodati i biljne ekstrakte. Pored te osnove, da bi bilo koncentrovano, možete dodati biljne začine, lekovite gljive i slično i tek tada vi dobijete jedan koncentrovani napitak koji je bukvalno bomba zdravlja po naš organizam.
I kada imamo jedan tonik, ako koristite sirće kao osnovu, možete sami onda napraviti kod kuće. Dakle, uzmete jednu teglu, bukvalno onu od 750 ml možete uzeti, dodate 500 ml domaćeg sirćeta, ali tu molim vas pazite jer svašta se nekako danas prodaje, mnoga su i razblažena da bi prodavci jednostavno dobili na količini i budite oprezni jer ili jednostavno sami napravite svoje, to nije teško. Jeste da je to proces negde koji traje oko 6 meseci. Mi ga pravimo primjera radi za naše Pure sirće i za naš Pure tonik. Evo nam ga ovdje crveni. Ali generalno nije neizvodljivo. Traje i jeste da je proces, ali možete i sami da napravite. Elem imate jednu teglu od 750 ml, dodate 500 ml domaćeg sirćeta bez konzervansa, dodate jednu glavicu očišćenog belog luka, jedan srednji možete koren slobodno oljuštenog đumbira, jednu kašičicu kurkume i dodate samo malo na vrh kašičice bibera, jer biber zapravo sadrži piperin. Piperin aktivira onaj kurkumin iz kurkume i vi tada dobijete jedan još lekovitiji aktivirani napitak. Važno je samo da čenove tog belog luka kad očistite izgnječite malo i da đumbir bukvalno onako iseckajte na kolutove kako bi sirće što lakše prodrlo do svih delova korena, a ne samo do spoljašnjosti tog đumbira. Teglu nakon toga zatvorite i poklopite gazom ili zatvorite poklopcem slobodno, samo nemojte hermetički, neka cirkuliše malo vazduha slobodno i to ostavite jedno 7 do 14 dana da odstoji, ostavite na jednom tamnom mestu da odstoji uz povremeno mućkanje. Nakon toga procedite, čuvajte u frižideru slobodno i koristi se jedna kašika dnevno samostalno, kao što rekoh, ili razblažena u čaši vodi. Sad, ukoliko vam je mnogo jakog ukusa ili vam je mnogo ljuto, tada, kažem, možete razblažiti sa vodom, ali možete dodati i kašičicu jednog domaćeg meda, slobodno da korigujete ukus. Negde, ovo je moja suština i ja ovako živim negde 7-8 godina sigurno, tako odgajam i svoje dete i evo za ove 4 godine iskreno nikada nije popio ni jedan sirup za jačanje imuniteta, a iskreno znam sigurno da je zdraviji od mnoge dece koje možda i piju te sirupe. Dakle, uopšte nije ključ zdravog imuniteta i jakog u sirupima i u kapsulama. Ključ je bukvalno u svemu. Ako govorimo o deci, ključ je u tome kako spava, koliko spava, šta jede, šta pije, koliko je napolju, koliko se igra sa vama, koliko je srećno to dete, jer da negde ne zaboravimo i taj hormon sreće, serotonin, ima ozbiljan efekat na naš imunitet, jel tako? I sve to zajedno čini to naše zdravlje. Možda ne moramo uvek da tražimo neko novo naučno rešenje, možda je dovoljno da se vratimo samo na ono što već imamo, jer mi to imamo i mi, primjera radi, mi prirodne tonike pravimo već 2 godine. Imamo tonik koji jača imunitet i tonik koji potpomaže da detoksikaciju krvi. Možete ih nabaviti kod nas, ali generalno imate i ovaj recept, možete i napraviti svoj, tu uopšte nije toliko teško. Generalno nije teško, a znači će vam puno. Ako vas zanimaju negde još ovakve teme, slobodno pišite nam, komentarišite, steknite znanje da donosite nekako pametno sami svoje izbore, jer nije baš sve što se reklamira uvek najbolje pod nas i negde javljajte nam smer za dalja snimanja. Ljubim vas puno.